Ovaj narastajući broj me je u jednom trenutku i zabrinuo, ne znajući do kada će ovo biti održivo da mi možemo da primamo dodatne pacijente, jer ukoliko bi rastao taj broj, mi bismo morali i ostale medicinske ekipe da prevodimo u COVID sistem, pri čemu bismo značajno uzurpirali potrebe onih non-COVID pacijenata koji takođe imaju pravo na zdravstvenu zaštitu i čija je potreba možda ne manja od onih koji su COVID pozitivni. Jer među COVID pozitivnim pacijentima u ovom trenutku, što je karakteristika ovog talasa vezanog za u većini slučajeva omikron soj, to je blaža klinička slika. U celom svetu je tako, tako i kod nas. Nama više prave problem, da tako kažem, oni administrativni kontakti sa COVID ambulantom. Obzirom da se u većini slučajeva radi o radno aktivnom stanovništvu, koji imaju svoje obaveze i prema svojim poslodavcima, oni moraju da ostvare taj kontakt u COVID ambulanti, ako ništa drugo, onda zarad dobijanja te potvrde da su stvarno COVID pozitivni, da bi mogli da odu u izolaciju. Oni ne samo da, uslovno rečeno, uzurpiraju naše medicinske ekipe, kažem uslovno uzurpiraju, ne traže neku veliku obradu, medicinsku obradu u smislu zaštite njihovog zdravstvenog stanja, ali oni dođu jednom, pa onda dođu još jednom na kontrolni pregled, njihovo zdravstveno stanje je relativno dobro po tipu neke blaže virusne respiratorne infekcije, ali iz malo prepomenutog razloga oni opterećuju naše medicinske ekipe jednom, dva puta, nekada čak i tri puta ukoliko se produži njihov period izolacije. I kada pogledamo i apsolutne cifre koje se odnose na te prve i ponovne preglede, mi imamo otprilike, i to u onim udarnim danima, smo imali 1/3 prvih pregleda, dakle to su oni novi pacijenti, a 2/3 smo imali onih kontrolnih pregleda. To govori o ovoj činjenici koju sam ja malo priznao, da imamo mnogo više tih kontrolnih upravo iz ovih administrativnih razloga. Svakako, tu ima izuzetaka, tu su oni pacijenti koji su imali, ne mogu da kažem teži oblik, ali neko ozbiljnije stanje koje je zahtevalo kontrolu medicinskog tima. Tako da mogu da kažem nešto što me jutros malo oraspoložilo, to je u odnosu na prethodne dane neznatni pad broja pacijenata. Koliko? Juče smo imali 468 u COVID ambulanti u Tijabari, a u pedijatriji 195. Pedijatrija je u onim udarnim danima išla do 220-230. Ono što me možda malo i ovako sokoli za naredni period, a vezano za dečji dispanzer, za tu dečju populaciju, to je najava potencijalnog raspusta koji će se desiti tamo u onoj nedelji oko Sretenja. Jutro sam čitao na medijima da taj stručni tim za prosvetu razmišlja o toj varijanti, da se i tu dobije malo na vremenu, tu će ispati 9 vezanih dana, što će svakako nama rasteretiti ovu celokupnu situaciju. Inače, same škole kao kolektivi gde se izuzetno lako u ovim zimskim uslovima šire sve virusne infekcije, pa i COVID infekcija, će svakako doprineti da taj porast broja koji se očekuje kod školaraca bude malo rastegnut i da dobijemo neku pauzu, da se i zdravstvene službe malo konsoliduju.